Moja večerašnja gošća rođena je u Kosovskoj Mitrovici, od malena se bavi muzikom, a široj publici postala je poznata po učestvovanju u muzičkom takmičenju Prvi glas Srbije, gde je osvojila drugo mesto. Večera sa nama mlada pop pevačica Nevena Božić. Nevena, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, moram prvo da ti se zahvalim što si odvojila malo vremena da, evo, i da otvoriš sezonu, novu sezonu Art magazina, i zadovoljstvo mi je što si večera sa nama. Meni je zadovoljstvo i hvala vama na pozivu i eto, drago mi je što sam po prvi put ovde kod vas, mislim. Eto, evo ovako, htjela bih da počnemo upravo od Prvog glasa Srbije. Nekako si publici postala poznata, bez obzira što si, eto, nije ti to prvo takmičenje, to moram ovaj da pomenem, 2007. godine si učestvovala na dečijoj, jel tako, yes, pesmi Eurovizije u Rotterdamu. Kako je iskustvo ovo posle dve godine? Prvi glas Srbije? Pa, posle dve godine moram reći da se uvek rado sećam tog perioda, tih šest meseci koje sam provela na takmičenju, i mnogo toga sam naučila i mnogo mi je pomoglo da sad sama mogu da nastavim, da gradim svoju karijeru, i mnogo ljudi sam upoznala sa kojima i dan danas sarađujem. Tako da u svakom smislu je jedno dragoceno iskustvo za mene. Da, i projekat je sam po sebi tako bio ogroman. Jeste, da. Bilo je puno i odricanja i živeli ste zajedno, je li tako? Da, pa to je bio, moram reći, za mene jedan mini test, pošto sam u tom periodu i prešla za Beograd, ovdje sam se priselila, tako da bili smo odvojeni u toj kući gde smo vežbali svakodnevno, imali smo puno obaveza i live svake subote, što nije mala stvar, tako da komunikaciju s novinarima svake nedelje, tako da trebalo je dosta vremena navići se na sve to i onda na popularnost koja je usledila već do polufinala, koja je bila stvarno ogromna. I dok je trajalo takmičenje, pogotovo ta mlađa populacija, nekako te i tebe i Saru, i nekako možda vas dve imate tu publiku među mlađom generacijom. Jeste, i drago mi je zbog toga. To su sve divni mladi ljudi koji mi svakodnevno pišu i koji se javljaju, i meni je, eto, zadovoljstvo što na neki način oni će sutradan i odrasti i što će nas pratiti i biti naša publika. Tako da... Da, upravo si potpuno. E sad, ono što me zanima, za vreme takmičenja imala si dosta izazova, pevala si različite žanrove, ali si, čini mi se, nekako si uvek uspela da se uklopiš. Pa, trudila sam se, iskreno, bilo je tu dosta različitih žanrova svake nedelje i imate nekoliko dana da to sve dobro pripremite, pesmu nismo birali sami. Da. Ali sam se trudila stvarno da maksimalno ispoštujem i žan koji pevam i da izvođača čija je to pesma, ali da opet svaka pesma ima nešto moje. Tako da sam par puta pevala nešto što ranije nisam ni slušala, ni nikada privatno ovako pevala, i bio mi je izazov. Ali ljudi kažu, eto, da sam se dobro snašla. Imala sam, uglavnom, balade sam dobijala od samog početka, ali neka, mislim da je to dobro, zato što je to pre svega pevačko takmičenje, gde treba pokazati glas pre svega, a onda i na koreografiji, na scenskom nastupu i na tako nekim stvarima tokom karijere možete raditi na tome i pokazati sve što znate. Tako je. Nekako mi se čini da je žiri bio blag prema tebi. Nisu to bile neke velike kritike, osim scenski nastup. Pa da, nisu bili ni blagi, a nisu bili ni strogi. Prosto svako treba da kaže svoje mišljenje. I ja sam se trudila da iz nedelju u nedelju radim na tome što mi oni govore, ali prosto ako dobijate tri balade za redom, ne može se očekivati sad neka koreografija i neki specijalni scenski nastup od vas. Kad god sam dobila bržu numeru, ja sam se trudila da to maksimalno ispoštujem. Opet su to bile pesme koje su pevački zahtevne, i onda to podrazumeva da morate biti malo statični da bi to dobro otpevali, a meni je stvarno na tom takmičenju bilo najbitnije da dobro otpevali. Tako je, to je publika i prepoznala. A šta je onako tebi bilo najteže? Koja pesma, se sećaš možda? Pa možda Zajdi, zajdi, zato što sam pevala uz matricu, a inače ta pesma se peva uživo uz pratnju ili orkestra ili kogod instrumenta, mnogo vam je lakše da vas neko prati. Ovako sam snimila u studiju prvo svoje pevanje i onda je napravljena matrica na osnovu tog mog pevanja, koje sam ja morala da ponovim identično na nastupu, što je bilo dosta teško. Tako da, inače, ta pesma teška, možda čak i Vidovdan, zato što nisam to isto ranije pevala, i u finalu Bato, Kaliopi. Ali to mi je na kraju ispao i najbolji nastup, koji sam najviše zadovoljna. Da, znači to. A reci mi, je li postoji neka pesma za koju si mislila nema šanse da ću uspeti da izvedem kako treba? Si bila skeptična prema nečemu?
Pa, možda sam bila skeptična prema tim nekim izvornim pesmama, nisam znala kako će ljudi odreagovati prosto na to, ali dobijala sam stvarno dosta teške pesme, recimo Whitney Houston, I Will Always Love You, gde sam prvih 15 sekundi pevala uživo bez ikakve pratnje i to mi je bilo onako dosta veliki izazov za mene, zato što nisam imala nikakav instrument gde mogu da čujem koja je intonacija, nego sam nekih pola sata pre toga slušala, onda su neki drugi izvođači pevali, što je jako bilo teško ostati u istom tonalitetu, sad ne znam da sam ja razumljala ovom trenutku, ali bilo je stvarno teško krenuti pesmu i onda odjedna matrica i uklopite se. Da, e ti se je dešavalo da zaboraviš tekst? Jest, jedno mi se desilo, nisam nikada grešila tekstove, ali mi se desilo da faktički 3 minuta pre nastupa treba da izađem na scenu, stavljaju bubicu i sve što ide. Ja ne znam, ali sva sreća imala sam divne ljude koji su odmah ušli na internet i pomogli da se setim ako ok, znam prvu reč, to je to. Jo, to je najvažnije, da. I osvojila si drugo mesto, što je i takako veliki uspeh. Da, pa meni je stvarno cilj u tom takmičenju bio da što dalje doguram u smislu da me ljudi čuju u različitim žanrovima i da što više pevam. Stvarno mi nije bio bitan sad neki plasman i samo to finale je bilo za mene velika stvar i nastup u finalu koji je ličio na jedan koncert. Jeste, bilo je stvarno ogroman spektakl. Da. I posle je krenula pesma Eurovizije, Moje tri, Ljubav je svuda. Da, odmah nakon toga Beovizije zapravo. Beovizije, tako je. Beovizije, snimanje nove pesme, onda treba uklopiti se i u band. Jeste. Ja nisam imala prilike da pre toga pevam ni s jednim bendom, ani da budem u grupi, tako da baš odmah nakon prvog glasa je usedila Beovizija i zatim Eurovizija i tu je puno obaveza i svega što treba izdržati, a i upoznati se sa tim stvarima, pošto je to meni bilo na neki način poznato sa dečije pesme Eurovizije, jer je ona isto onako krajnje profesionalno odrađena, iako su sve deca u pitanju, oni su profesionalci, sve se zna šta i kako. Tako da, eto, ta ekipa ljudi koji je išla s nama na Euroviziju je bila ista koja je mene vodila na dečju pesmu Euroviziji, da, tako da mi je bilo olakšanje. Bilo ti je lakše malo, da, ali pretpostavljam da je fenomenalan osjećaj kad predstavljaš zemlju iz koje dolaziš. Jeste, pored toga što je stvarno velika odgovornost i što se svakodnevno susrećete sa raznoraznim komentarima i probe koje smo imali bile su naporne i stranci na jedan način doživljavaju vašu pesmu, opet naše ljudi drugačije. Tako da nije mala stvar predstavljati svoju zemlju i ja kažem opet, u uglu piše Srbija, ne Nevena Božović, tako da piše moje ime, možda bi mi bilo lakše, a ovako kad znate da predstavljate svoju naciju, onda je... Jeste, težak posao, odgovornost je velika, da. I posle nekako krećeš, pesma se zavrtela i dan danas se sluša, što je onako nekako i najvažnije, bez obzira što niste prošle, je li tako, dalje u drugo finalno večer. Pa da, igrom slučaja i kao dete sam videla na dečje pesme Eurovizije da to nisu baš tako čiste stvari što se tiče glasanja na Euroviziji i svega, kad sam ja učestvovala, samo jedna zemlja iz našeg okruženja je bila, to je Makedonija. I od ostalih zemalja, od Švedske sam recimo dobila 12 poena i od tako nekih zemalja koje prosto, kažem, nisu bliske nama. Ali na Euroviziji to, za odrasle, to isto drugačije funkcioniše u smislu da svi glasu jedni za drugi, opet su to neke stvari koje nemaju veze s muzikom. Tako da, eto, za jedan poen, čini mi se, nismo ušli u finale, što nam je tada stvarno teško palo, ali... Tako je, da, tek ste zakoračile bukvalno na muzičku scenu, ali dobro. Važno da se pesma zavrtela, da se sluša, da se publici dopala. Da se publici dopala i da smo nas tri pre svega zadovoljne pevanjem koje je bilo tamo i zaista ništa ne bih menjala što se tiče nastupa, stvarno sam zadovoljna kako sam to otpevala, a na kraju mi je to najbitnije kada otkucam na internetu i vidim taj snimak da mogu slobodno, bez ikakvog opterećenja da slušam. Da, odlično je, stvarno. I posle nekako se posvećuješ solo karijeri, je li tako, izdeš pesme... Odmah nakon Eurovizije sam snimila pesmu sa Aleksandrom Kovač, tačnije pesmu koju je ona pisala. I eto, ona mi je još tokom prvog glasa Srbije bila velika podrška i pisala mi je kako ima interesantnu pesmu za mene, meni se to dopalo i radila sam pesmu sa njom i Romanom Goršekom koji je radio aranžman. I eto, ta pesma je jako dobro prošla i čini mi se za nepunih mjesec i po dana je imala milion pregleda, što je za mene bilo stvarno oduševljenje i dan danas kad god pevam tu pesmu,
deca i svi ljudi znaju na pamet, da, sa mnom, što mi je najbitnije. Jeste, to je zaista bitno. I naravno, ono što je nekako i najaktuelnije jeste što uradila si spot za pesmu Bal na Crnogorskom primorju. I potpuno, moram da priznam, kada sam gledala komentare pored pesme, koja je zaista fenomenalna, i nekako taj žan tebi leži, nekako si se pronašla, ta pop varijanta, spot je fenomenalan. Da, Miloš Biković je učestvovao, mladi glumac. Kako uopšte došlo do saradnje? Pa, do saradnje je došlo preko nekih naših zajedničkih prijatelja i eto, spontano je isto došlo do toga da Miloš režira spot i snimali smo u Crnoj Gori na Adi Bojani i tako smo uspod tražili neka mesta koja su bila interesanta za snimanje. Tako da do prvog dana nismo znali tačno gde ćemo snimati, već tamo kad smo pogledali sve lokacije znali smo onda tek šta i kako, i on je smislio čitavu priču i meni se sviđa što je spot onako kao kratki film i što su ljudi stvarno lepo reagovali, ima tu mnoštvo nekih pozitivnih stvari na koje smo stvarno danas zaboravili, kako može biti lepo i na ringišpilu i na plaži, stvarno neke jednostavne, obične stvari, i na tome je akcenat i meni je posebno drago što sam eto sarađivala sa Milošem. I dobri su komentari i na pesmu i na spot, što je... Jeste, što je i najvažnije, bez obzira na to, mislim, svi znamo kakvi su i mediji, i novinari, da se pričalo i o svemu i svačemu, ali si nekako ti uvek stavljala tu profesiju na prvo mesto, nisi uopšte želela taj privatan život da... Pa iskreno, trudim se da to što radim i da me ljudi pamte po mojoj muzici, da je to pre svega nešto što treba njih da zanima. E sad, neki svoj privatni život stvarno čuvam za sebe i za... Obično imam mali krug ljudi sa kojima mogu o tome da pričam, tako da takvi komentari me baš previše i ne dotiču. Boli me kada čujem neku neistinu i tako nešto, ali borim se s tim. Boriš se, da. Me ko zadnji put klecaju potpetice, pamet je laku noć, srce ukvaruje. Kažeš mi čuvaj se, odlazim bez govora, slomi mi srce usput, uradi što se ne mora. Nećeš saznati, kad skupim strah kao stvari i odem, da su mi trebale sve snage ovog sveta.
džepu dve karte za nas. Dođi, bez tebe sam kao luda. Život nas vrti u krug, obrazi tvoji i ljub. Mogu preživeti kraj ne i Kada smo se dogovarali za emisiju, ja rekla si mi da učiš. Da. Jel tako, pripremaš ispite? Da, pa nisam uspela da dam dva ispita zato što sam u tom periodu snimala spot i nekako taj rok je bio isto. Poklopili su se svi ti datumi i onda sam to ostavila samo za septembar, ali eto, to je, to privodim kraju i gotovo treća godina, upisujemo četvrt. Da, odlično. Reci mi šta radiš novo ili spremaš nešto? Pa imam dosta nekih novih ponuda i dosta nekih novih pesama koje trenutno preslušavam. Mislim da sam se odlučila za jednu, ali eto, o tom potom neću ništa da otkrivam. Sigurno će biti u krajem septembra i u oktobru prva, ne prva, zapravo nova pesma. Mislim da će opet biti pesma Aleksandre Milutinović, ali eto da ne otkrivamo previše. Da, nećemo, ostavit ćemo da to bude iznenađenje. Reci mi, s obzirom na to da eto, baviš se pop muzikom, si razmišljala da pređeš u neku možda drugu vrstu muzike, nešto? Jer si u Prvom glasu Srbije pokazala da znaš sve da pevaš. Da, često me zovu i gostam nekim raznoraznim manifestacijama gde se peva izvorna muzika. I eto, ljudi kažu da mi to baš lepo leži, da vole da me slušaju kada pevam tako neke stare izvorne i makedonske i kosovske pesme, što meni prije stvarno i volela bih možda jednog dana, ali naravno nakon svog prvog albuma koji će biti pop, pošto me pop muzika najviše interesuje, tome ću se maksimalno posvetiti, ali sam uvek spremna da za publiku otpevam bilo šta drugo što je kvalitetno, ali pripada nekom drugom žanru, tako da... Dobro, vidjet ćemo, nikad se ne zna. Hoćeš te možda probati u glumi? Pa, ne znam kako dobro, mi ti je išao u spotu, zato te pitam. Da, dobro, to su bile neke spontane scene i Miloš kao jako iskusan glumac i neko koja tu ima i talenta za režiju je iskoristio neke momente gde sam ja, da ja nisam znala da me snimaju i zato je spot toliko spontan. Da, potpuno. Da, nisam bila svesna u tom trenutku da me snimaju, on je sve to iskoristio i zato je napravio ovakvu priču. Tako je. Ima veliki broj pregleda na YouTube-u, to je stvarno fascinantno, znači da vredi. Jeste, pa ja kažem šta god ima preko 100.000 pregleda za nekoliko dana, mislim da nisu mi najbitniji pregledi naravno, ali volim kada vidim da ljudi gledaju i slušaju, ne samo odjednom, čisto da vide šta je to, nego kada u jednom određenom vremenskom periodu vidite da broj pregleda raste sve više i više, zato što ih to interesuje i slušaju pesmu. Jeste. I moram da priznam, kada sam najavila da ćeš otvoriti sezonu Art magazina, dobila sam dosta poruka i na Facebook stranici. Volite mladi, stvarno, i nekako šalješ tu poruku koja je dobra pre svega. Pa drago mi je da oni, ljudi mi stvarno puno pišu, to moram da kažem i na Twitteru i na Facebooku i izuzetno mi je važna njihova podrška i važno mi je šta ljudi misle, jer prvenstveno se i zbog njih bavite ovim poslom i drago mi je što mladi prepoznaju nešto dobro čime se ja bavim i vole moju muziku, to mi je najvažnije. Primer si, da, to je ovako lepo. Reci mi, jesi imala nekog muzičkog uzora, da se ugledaš na nekoga da... Pa, kao mala sam slušala svašta nešto, zaista, i puno slušam muziku i uvek su me inspirisale neke strane, neki strani umetnici kao što je Mariah Carey i Whitney Houston. Od malih nogu, pre svega Mariah Carey mi je bila najveći, da kažem, pevački uzor. Sada ne mogu da kažem da postoji neki izvođač čiju bih karijeru volala da imam. Prosto to je sve individualno, ali što se tiče pevanja, ona mi je najveći uzor od stranih izvođača, od domaćih Toše Proeski. Da.
sjajno. I pevala si, jel tako, u finalu njegovu pesmu? Jesam, u finalu sam otpala igru brz granice. Jeste, divno. Bez obzira što je pisana za muški vokal, ispala fenomenalno u tvoj izvedbi. Da, hvala. Ta pesma mi je baš draga bila i to je jedina pesma koju sam ja na tom takmičenju odabrala i da je otpevam u finalu i eto, produkcija je odabrala tu pesmu i ja sam bila posebno srećna. Da, da, da. Reci mi, Remena, možemo eto za kraj delić koje god hoćeš pesme ili naša neka ili od Tošeta ili od Maraje čisto malo zagledate. Može, hoćete ne svoju pesmu. Koju god. Voz, čekam te poslednji put, u džepu dve karte za nas, dođi bez tebe sam kao luda bar. Život nas vrti u krug, obrazi tvoj i jug, mogu preživeti kraj ne i ljubav. Hvala ti puno, ne, ježila sam se. Znači, to znači da je fenomenalno. Hvala ti puno što si otvorila novu sezonu Art magazina. Želim ti puno uspeha i ja se nadam da ćemo se vidjeti nekom drugom priliku. Hvala vama na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo. Hvala još jednom.